Ola, ola. Da. Kome estas? Imam ovaj sok od džusa. Da ga probam ja. Pratili si špic? Brespo ili kajs? Pratili si razvlačenje svakog radnog dana od 7 do 10 na Red TV-u? Druže, danas smo poklonili telefon čoveku iz Šabca. A to je danas bilo? Da, iz grada od Ša. Šabac. To je njegov ovaj grad. Pa razumeš, više on voli Šaranđelo. Da. To mu je ono. Mislim, to su pojedini njegovi gradovi, imaće ih još više. Jesu, bit će on blož, pa njegova je što se kaže. Krene u osvajanje, to ne zna se granit. Ne zna se, gde je kraj. Nadam sam mislio da ostavim ovdje ovaj sok, kad sam onda skontao da ovo nije sto. Slušaj, o, što nisi, brate? Znaš, za dlaku, brate, jer sam krenuo i srećio viđeh. Nije loša priča da obavestimo ljude koji gledaju i pitam za druga da gledaju svakog radnog dana od 7 do 10 razvlačenje. Da prate pomno emisije, ako mogu da ustanu tako rano, od 7 do 10, sam rekao do 9, šta sam rekao? Nisi sigurno. Do 10. Do 10 sam rekao. Nema veze. Čumene da prate pomno emisije jer mogu opet i narednog petka da osvoje telefon, ako ne tog, onda onog tamo, ako ne onog tamo, onda onog, onog tamo. Pa šta svakog petka dilite? Pa da, prve 4 nedelje svakog petka telefon. Plus još neke nagrade ovako sa strane. Malo apartman, ovo ono, džakuzi, bleja, cijel fazon. Dobro, nebitno. Dobra priča. Jeste. Ajde da uključimo nekoga na 0677-300-300, da vidimo ko nas je pozvao, da možda glasa, eventualno malo prokomentarišemo itd. Halo, ko je? Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Dobroveče. Bujanovac opet. O, afera? Da. Vrlo čudno ime, ali prijatno i, mislim, drago mi da se čuje. Ja bih prvo zeti, stao će će pomoći Balazović u moje ime. Dobro. Odrastao sam uz njegove pesme. Ko nije? Boža zvani Pupin, najdraža pesma njegova. Džaba vam novci, moji sinovci. Da. Da. Glasam ovdje predlog se dvomim među Janjuća i Matora. Ali pošto je Matora moj favorit, glasam za Matora. Mada nije ni... dva vica. Mada nije ni Janjuš loš. Janjuš kuka kako hoće se pomiri sa ženom, a onda muva vam ovu. Pa to sam i mislio. Genije, majke. Ali muva je na dobru foru. Znači muva u isto vrijeme i svoju ženu, jer kaže, posjećaš me malo na svoju ženu. Ne, Matora mi je favorit. Ajde da čujemo te viceve. E, ovako. Važi za Kendija. Ajde, sad će biti neki bezobrazan. Ajde, slušam. Ne, kad je Crnogorac se okupa, šta se dešava? Nedelja je, brat. Ne. Nego. Čista prljava vodi, čist crvi. Dobro, okej. A znaš kako je nastala telefonska žica? Dobro. Dobro, hvala ti, brate moj. Ako nemate šta, ono, naš, pametno da kažete, evo i da pričate, brate. Zapiši tamo, Majo, broj, razumeš? Da se uvek javimo ovom gospodinu iz Bujanovca, da nas pozove. Ispričam, pojedan vic. Da se uvek javimo na telefonu. Ali ga umemoriš i ne javljaj se. Šalim se. Dobro. Moramo da krenemo, brate. Da, vrijeme je za pregled, da bi stigli sve. Idemo na prvi pregled dana, vraćamo se onda u studio. Možda još nekog uključimo od vas. Da. Dan 165. 11 sati i 45 minuta. Lagano si htjela poljubiš Rijaldu, je. Eto što radi alkohol. Eto, ja da sam to uradio, to bi... Rijaldu. Haos, pa što? Pa nisam ljubila Rupa Mišela. Rijaldu sam poljubila. Što imam neke emocije prema njoj možda. Nego popije čovjek pa ne zna što radi. 12.05. Reci mi u kakvim ste odnosima ti i Maja sada. Super. Ovo su najbolji odnosi koji postoje. Objasni mi kakvi su to odnosi. Odnosi nit vidim, nit me vidi. Postao si nevidljiv. Da, to mi se sviđa. To mi je najbolji odnos trenutno koji postoji u Zadruci. Da li ti ona nedostaje? Da, evo, svaki dan pomislim ujutru kako bi bilo lepo da odemo popijemo kafu, pa posle toga da me išti pa malo neko i da mi mozak prospe. Evo, baš razmišljam, baš mi to nedostaje. Vi ako mi vjeruješ, drvo, eto. Znači, baš kad se god se probudim, ja pomislim, jao Bože, kako mi nedostaješ. Ako ti misliš da ja sam neraspoložen sad ovako, onda ti, drvo, nisi normalno.
kao i 85 do 95% ovih slučajeva koje trenutno gledaš u kući. Sa kim si sada najbolji prijatelj u zadruzi? S onim ludakom carom, car ona on isto mentol, on isto nema mozga, 2 grama. Dobar sam, tako eto te djevojke ima tu jedno 3, 4, 5 što se eto družim s njima, malo se pomazimo i to, malo se, kako ti objasnim, prijeju mi, iskreno ti kažem, ali sve mi je to... Pa gde su te Janjuševe žene da se pobrinu za tebe? Nema to je bre, to nema mozga bre, jesi lud, ko da se pobrine? Pa druže, oni ne znaju dva jaja, da jajeta, kako se kaže, da ispruže bre, jesi lud, ja budala bre, ma nisu oni krivi, ja sam kriv, ja... pravi ovo, pravi on, nisu one krive, ja sam bre kriv, ja sam budala, što si bolji, to gore, kunem ti se životom, što si bolji, to sve gore, treba, e pa tako mi treba u životu, mi se vratilo bre, tu sam hranio 4 naduvane starlete, ne znam nijak, hraniš druže da bi ti šutra rekli da si ne znam ti nijako šta, veruj mi. 12:40. Ne, prva se provocirala i Taru, i nju. Taro se ljubavnica. Ona je krenula da nasrnula na mene i počela da me vređa. Ljubavnica, pa onda ona... To nije najniža. Najniža je kad psuješ porodicu, majke, očeve. Dobro, pa si krenula ona za šiša. Evo, vidjet ćeš, piši. Da li ću neka, jesam. Naravno, kad je ona meni rekao ubica. Neće niko da ti jebe. Dečko neće da ti jebe. Naravno, zaboli istina i onda počnu najniže. E onda ja udarim još niže. 13:43. Dragi zadrugari, pre svega šaljemo dnevce za, pošto nedeljni radio emisije i Bora i Sandra i Filip i Janju su zaradili po 1000 dinara. A sada je vreme da počne emisija na radio Amnezija. 14:10. Da je ovde situacija takva, kao što si ti rekao, da mi je tu osoba koju volim i to, ne bih razmišljao uopšte o honoraru. Mene ovde, znači, ne interesuje Paola, ne zanima Paola, nije bilo zbog nje, bilo je samo iz razloga što nisam, jednostavno, samo mi je krcnulo, nisam mogao da ćutim da meni neka pojava ovde takva, mater, zato što njega, zato što je iskompleksiran, isfrustriran, zato što to traje već 5 meseci i zato što ja nisam taj koji mu to trlja na nos mesecima i zato što ne treba to da rešava sa mnom, nego sa svojom devojkom. Znači, one slike i ono sve mogao da ima zalepljeno iznad kreveta od strane mene, da nosim tu, da mu trljam to o nos, ko što je dobio majicu sa spermom u facu. Znači, ja to nisam radio, zato sam ustao da mu objasnim da meni on neće ovde imati. Tako da, eto, sad da kažem, da mu to bude jasno. Što se tiče tog matera, ono, ja mislim da ja mogu matera ovdje kom god ja poželim. Došli smo na mjesto gdje napišu ugovoru da se nikom ne smije ništa reći, a znači mogu govorit ljudima riječi kakve ja ovdje hoću, na njima hoće oni reagirati ili neće, to je to. I baš zbog tog ja ne ulazim u nikakve konflikte, ja trpim neke stvari 5 mjeseci jer neću ulaziti u sukobe jer znam kakav će biti ishod i to je to. Ja sam došla u kuću, tačnije Franje tu bio, sve je video, Bože me sačuvaj, nego sad se pravi mutav, normalno će se stati na stranu svoje devojke. Došla do toaleta, je pitala Paola kada završila sa kupanjem, to smo se ona posvađale. U tom trenutku ona ja svađam, ulazi Fran koji viče na mene, Bože me začuvaj, kaže, nisam ti ja kriv, što sam te i Anđel ja odje***. Rekao, dečko, izvini tebe, devojka odje***. Zbog Anđela, pa kad je Anđela nju odjebao, odvratila se tebi. To je Paola rekla u onoj svađi. Tako da, pa meni je smešno, ajde što je Paola to rekla, okej, ali meni je smešno što je Fran to prokomentarisao, jer je njega devojka od zbog Anđela. Na žuci je rekla, da, to je tvoja devojka, nje mene pogledao. Pa nije jedan put to onda. On je mene pogledao u trenutku, kad njemu Paola prišla, Anđelu je ostavila čašu. Ja se nasmijala, rekla, da, to je tvoja devojka. Znači, ja uđi, ko? Ja neću da komentarišem Sanjinu temu, da ne bude da zbog Sanje i to. A ko je dvoličan? Samo sam došla sad zbog Sandra Rešić. To je neko od mojih ovde dražih ljudi gde je bila moja tema. Ja nisam fair ispala prema Anđelu. Ja sam Anđelu iz ljubomore, iz frustracije, kompleksa i
mamu, znate svi šta je bilo i ispala sam najgore. I mislite? I jesam, ja priznajem i jesam. Priznajem sve, a sada neko se opravdava zato što je tobože ljubomoran. Znači pa, ja sam za neko, ja sam je zvolila. Ja sam je zvolila. Da, tako je zvučalo cijelo tvoje izlaganje. Ja sam rekla ti, ja sam nije zvučalo, tako i jeste. Tako je bilo što se mene tiče, mene je Saša ovdje izgledala. Sanja nije kriva što je ljubomorna i napravila sranje, kriva je Paola, zato što je se eventualno sviđa Anđelo, a u vezi je sa Paola. Ja ne znam da bi nas upravila i Sanja krive za tuču. Sanja apsolutno laže, nisam ju pogledao, nisam vidio ono što je vidjela na žurci, isto kako je lagala. Da je, znači, Paola napala mena, da nije ga napala. Nije, razumiješ, sad se opravdala u svem tom. I to je to, evo točka. Da. Ja ne mislim da za tuču kao tuču, za uzrok tuče, je kriv isključivo Fran, koji je mamu Anđelu. Odadali smo prvi pregled dana, brzo ćemo se vratiti da pogledamo zajedno sa vama i drugi. Onda ćemo uključiti nekog od vas da to prokomentarišemo ili da glasate za jedan od highlightova koje smo pustili na samom početku emisije. Vidjeli ste koja su bila tri, ako ko nije, mi ćemo mu naravno ponoviti. 0677-300-300 je broj telefona koji nas zovete i večeras kao i svakog prethodnog dana. Šta je još bitno da vam kažem, na RTV-u uđite i izaberite film koji želite da gledate večeras kada se završi naša emisija. Imate 5 ponuđenih filmova, lajkujete jedan koji vam se sviđa i ne gledate odmah nakon naše emisije. Na red Donja crta pitam za druga je Instagram profil na kojem vidite ko su naši gosti. Večeras je izuzetak, neću imati gosta, ali znam da ste vidjeli da je Jelena Pešić u pitanju da je trebala da gostuje večeras. Gostovaće tokom naredne nedelje, jer obećali smo vam je tako da bit će tu. Ništa, idemo polako na sljedeći pregled dana, vraćamo se onda u studiju i uključit ćemo nekog od vas. Što mi ne daš da stavim ruku, ja sam veliki čovjek, moram malo da pređem preko kreveta. Janjuše, nemoj, nemoj da granicu pomerim okay, tamo do tebe. Jesi li me ti prva češkala po ruci? Pa kad je Dragana tu bila, kad jesi se naljutio. Jesi li me prva po ruci? Zato što se naljutio je uzela ovako. Zezala te. Ali je isto to i kad spustiš ovako ruku. S gipsom. Pa nema već da je šta god ima na ruci. S gipsom sam ovako spustio ruku. Ali spavaš na boku, ovako dobro, na boku. I ova ruka išla. I ova... Ovako. A, pa, da, ali slučajno. Pa, zato si slučajno. Da. Ajde, bre, Janjuš. Kako me boli? Daj, bre. Tako, evo, daj ti meni da me boli. Pa ne boli me. Ali ne boli me. Evo, ne daj Bože pa kad me bude boli, ja ću da dođem nije. Ne daj Bože da te zaboli. Neka, ne. Ne boli me. Nisam ja taj tip. Počešte da ćete na moju ženu iste ste visine. I zato te počeđim. Pa ozbiljno iste visine. A žena i ja smo ti totalno različite. Ti i moja žena? Da, totalno različite. Pa jeste. Videla sam pre ulaska. Ali totalno ste različite i ovako mentalno. Jel da? Pa rekao si da smo baš slične. Ali mislio sam da ste slične. A što smo različite? Nisi ti baš. Šta? Nisi dobro. Imaš ti palinke ozbiljno. Janjuš mi kaže. 14:44. Šta se desilo zapravo to na žurci? Pošto, ja evo iskreno da ti kažem, nisam u toku. Znam da ste, čula sam da ste prekinuli i sad generalno ovaj... Svađa je bilo do jutra, da... ja sam čuo. Svađali su do jutra u krevetu posle tako. Žurke, a od izazovizije je haos. Nastao čak i Stefan rekao, ljubili smo se tamo iza onog rode, a sve je bilo u redu, pa si mu i dalje prebacivala. Evo, postavi prvo pitanje, pa onda ajde. Pa znaš kako, ne mogu, ako su, ako, jeste sebi pomirili? Pa, istina. Mi nismo u svađi. Mi normalno komuniciramo. A jeste li u vezi? Pa nismo. Aha, dobro. Znači da postavim pitanje. Da li je, kad sve sad ovo sagledaš, da li je to bilo vrijedno ostaviti Luku i 3 godine veze ovako, znači tako brzo i staviti tačku na sve to? I da li je Ana Korač glavni problem vaših, odnosno ključni, ključni faktor vaših problema u vezi? Razumem pitanje. Ovako, na prvo pitanje bih odgovorila da apsolutno moj ulazak u vezu sa Stefanom nema veze sa raskidom. Ja sam kao konačnu odluku donela
da želim da raskinem i to se neće promeniti. Bila ja sa Stefanom, ne bila ni sa kim, pomirili se ili ostala do kraja sama ili šta god se dogodilo, apsolutno Luka nema veze sa ovim i baš iz tog razloga da bih mogla da budem ja i da se ponašam onako kako mi srce govori. Ja sam stavila tačku na to, tako da bih raskid potpuno odvojila od ovog što mi se sada događa. Drugo pitanje vezano za Anu. Ne, nije ona razlog. Razlog su postupci koji u meni bude nesigurnost. Evo, da li misliš da je ranije odlučila da raskine, da si ti bio taj okidač za raskine kad si ušao? Baš u... Ne, ja to ti kažem, verujem da je htjela i pre mene da raskine i da bi bila ovdje sa nekim momcima, da nisu bili... Da, ja sam htjela bila... Njoj smetaju da što su oni se menjali i tako. E pa to je problem, što on misli da ja to gledam. Ne, ja se zaljubim da ne gledam. To si mi ti rekao. Mi ti ne bi ona postavili pitanje da li je vredno za Luku da se raskinula 20 dana prije nego što je Stefan ušao, da nismo znali da je ušao posle Stefana u vezu. To je okej, moje neko mišljenje. Tako je, šta? Da sam bilo ne kažem. Lepo je on rekao. Bilo bi da nisu oni imali... Šta ne? Ne bih bila. Htjela bila bi. Pa šta, pa i ti si imao isto velike, pa ne treba da... Ti si meni rekla, nisi kao ovi da menjaju tako... partnerke i to. Pa tako si mi to je bilo na početku. Pa ne menja on, ja što se kažem, ja ne branim ga. Ja bih ti sad rekao, on kad je u vezi, pravo. Ja sam rekao danas, sa Matanom sam pričao. Meni je najveći problem što ja nisam uvatio ovdje, ušao i išao redom i sve živo što ja hoću, kapiraš? To nikad nisi ni radio. Ja nikad to nisam uradio. A može, stvarno. Ja to nikad nisam radio. Ja skidam kapu, eto, Filipu Đukiću koji je vrate za mene, eto, tako treba, tebra, to i one hoće, to i, razumeš, to jeste show i tako treba. Ja takav nisam i nemam želudac za to. I, nažalost, eto, vidiš, ja nemam sreću u ljubavi. On je meni rekao da nema sreće zato što kada god nešto krene da bude lepo, nešto mora da ga preseče i da ga uniju, da prosto promeni tu situaciju, to je bilo ono... Ja ne volim foliranje i to je to, mene to ubija. 14 sati i 56 minuta. Karić je dobar momak. Dobar lik. Nije folirant i provoli, vidiš kako je pametan. Skupljao. Nagomilalo se. E ste posvađali? Pa da, histerična ona mnogo. Namazana. Bak histerična. Namazana. Šta će njemu to? Ona se njemu sviđala fizički. Ali kad je upoznao... Pa da. Jovana, jesi mogla barem malo da sad će kroz ovo mi kaže, a šta ti misliš? Ovog ću, kaže, da sudam za ovo. Ja ono uzmi, reši, išća njemu nešto i to ostaje među njima. A ne pripravi svađi ili neko... Namazano. Na meni pre 5 dana. Namazano. Na klinka, ne zna ona sam ovo. Ne zna ona regla. 26 godina, nije klinka. Pa i to što kažeš. Pa izvini, ja sam 26 bila u braku. Požurio si sa Paulom da je oprosti, što mu ti kažeš? A sad ti misliš, ja ću da je ženi mogu. Umjesto je cenila dečka, lijep je skoda. Sad je ovdje i ko je to kada? Ajde bre. Dobro je da... Ej, poljube se Kenan i Rijalda. A ono ovako. Ju Bože, da! Kao jebote, kao žvalave se za stolom. Ono prošlo mjesec dana ti sa drugim ostavi, dečka, sve se okrenuo. 15 sati i 22 minuta. Ajde, ko je pisao pesmu? Pa ko je pisao pesmu? Muškarac. Koji muškarac? Ajde neka kaže da vidim tog šmekera, da mu ja objasnim neke stvari, čas poslom uprosim liter mleka na glavu. Ko je pisao pesmu? Ko? Ja sam pisao pesmu, a mi što laže da si ti pisao pesmu? Ja sam pisao pesmu, a mi prvo mi tako da mi se obraćaš, nema potrebe za tim. Ajde, ja sam pisao pesmu, a mi ja sam pisao pesmu. Laže si ti pisao pesmu. Što laže si pisao pesmu? I čemu tako staviš čiste mira? Šta je slagao čovjek u pjesmi? Nema potrebu za tako... Šta je slagao? Nemo se deraš na mene, nemo se deraš na mene. Ja tebe nisam uvredio. To što si nervozna, jesi, sad te rekao ćeš da... Majku, ja sam pisao pjesmu. Ja sam pisao pjesmu. A što lažeš ti pisao pjesmu? Ja sam pisao pjesmu. Ja sam pisao pjesmu. Ajde zakuni se. Evo ja sam pisao pjesmu. Ja sam je pisao. Lažeš. Ja sam pisao. Ti bi se meni zaklao. Ja sam pisao pjesmu. Ajde zakuni se. Ja sam pisao. Ja sam je pisao. Zakuni se. Ajde zakuni se. Ajde. Mnogo vi te sve i to ću mu sve. Šta je slagao čovjek? Šta je slagao? Jel ti ko pomenuo porodicu? Jel ti ko pomenuo porodicu? Šta je slagao u pjesmu? Da. Ja sam pisao pjesmu. Nisi, ajde zakuni se, pa zakuni se. Ajde zakuni se. Pa ajde zakuni se. Sve rešimo, ajde zakuni se. 15 sati i 26 minuta. Zvuči.
Posuđala sam se s Tomovićem. Zbog pesme. A on je napisao? Da. Ružno je. Ja njega vređam, ja njega komentarišem njegove teme. Ja sam ja s razlogom njega na to. To je njegov atak na njega. Na čorbu. Meni se moram da kažem da smo stvarno... Tako on to radi. Na čorbu. Zbog Teodore. Ne, zbog Teodore. Nego? Zbog njega i mene. Od početka. Vi ne znate šta bi ovdje bilo da ja nisam u Rijali. Vi to ne možete da zamislite.